Hoće. Sve smo počistili, dobro. Naravno da se nije boljelo previše. Nije. Jesi njemu radio sve to? A ovo sve ostalo i ovaj deo šaka. Doktor Saša mi je ispričao šta je uradio, recite mi kako se sad osjećate. To. Jel imate bolove? Mora da se trpi. Da. Bilo je dosta bolno tog, tih trenutaka. Tih trenutaka se baš i ne sećam sad, mnogo bolnije. Gde imate sve opekotine? Po licu vidim. Po licu, na šakama i na levoj nozi. Kako se zovete? Boban, Boban Blagojević. Koliko ste već u Tigru? 11 godina, tako. Od porodice, jesu dolazili da vas obiđu? Jesu dolazili, je supruga. Dobro, sada ste dobro. A, kažu da sam dobro. Držite se samo i bit će sve u redu. Ja vam želim da se što pre oporavite i da se vratite kući kao i vašem kolegi. Hvala. Svako dobro vam želim. On je još pod anestezijom, ne? Jeste. Pod anestezije i... Zato tako i... Tako priču, ne. Ili dobro priču, tako. Bobane, sve najbolje. Hvala. Držite se, hrabro sam. Gracias.